Izviđači ili skauti su pokret za decu i omladinu, a u ostvarivanju ciljeva im pomažu odrasli članovi organizacije. Bave se pretežno upoznavanjem prirode, druženjem, odnosno socijalizacijom dece i učenjem korisnih veština koje im mogu pomoći u budućem životu, kako u civilizovanom svetu, tako i u divljini. Ovo je najjednostavnija definicija izviđača, manje više svima poznata. Izviđači su, međutim, mnogo više od toga. Oni su pokret koji opstaje godinama, ne menja se suštinski, a suština mu je da od mladih ljudi pravi prave ljude dostojne poštovanja. Čime god se pojedinac izviđač bavio u životu, bio običan radnik ili akademik, za njega se može reći da je čovek koji posjeduje sve moralne vrednosti čoveka po školskoj definiciji. Gospodine Petkoviću, da se ja našalim na početku našeg razgovora, lepo izgledate, koliko godina imate? Pa, moglo bi tako da se kaže. Izviđačka organizacija o kojoj ćemo govoriti danas, jedna od najstarijih organizacija. Jeste. Početci izviđačke organizacije na svetskom nivou su vezani za 2007. godinu, tačnije za avgust 1907. pardon. A što se tiče Srbije, njihovi početci su vezani za Niš. Znači za 20. jun 1911. godine, kada je tadašnji student filozofije Pantar Anđelović izveo prvu izviđačku, odnosno skautsku, kako se to tada govorilo, aktivnost, prvi skautski marš u Nišu. I to je ujedno ne samo početak izviđačke organizacije u Srbiji, već i izviđačke organizacije na Balkanu. Ima li podataka o tome kako su nastali prvi izviđači, kako je to sve počelo i kako se začelo? Osnivač naše organizacije na svetskom nivou, Lord Baden-Powell, inače bio oficir engleske vojske, ili kako se to kaže, kraljevine Velike Britanije, i njegovo službovanje na raznim teritorijama, po bilo kom osnovu, ja nisam pozvan da komentarišem sve to, on je se bavio obaveštenim radom i tu nema ničeg tajnog u tome. On je, kada su te tvrđave ili ta uporišta gde se nalazila vojska bile opkoljene, on je jednostavno shvatio da na decu i te mlade ljude ne obraća niko pažnju kada odnesu informaciju ili odu da prikupe neke ove informacije. I shvatio je da bi to ta deca radila, da trebaju da imaju određenu obuku, što bi rekli braća Hrvati, na obrazbu, da bi, šalim se, mi s njima imamo strašnu saradnju, da bi mogli to da rade. Kada se vratio nazad u Englesku, on je to prezentovao tadašnjem kralju Engleske, koji je jednostavno, obzirom da je on imao sjajnu vojnu karijeru, ali hoću da kažem koliko je vidovitost jednog vladara je zemlje preovladala, on je tada jednostavno video da je mnogo bolje za Englesku da takav čovek to uobličuje u jedan program i da na taj način vaspitava decu i mlade Engleske, nego da dobije još jednog generala u svom sastavu. On je bio baš na pragu generalskog čina. I tako je izviđačka organizacija nastala iz vrlo praktičnih razloga, ne poput nekih danas, recimo, sakupe se ljudi pa naprave neku organizaciju. Pa ja ne volim da mnogo pričam o tome, a eto, ima tih organizacija koliko god hoćete. Ja govorim samo o tome da su tadašnji vladari, obzirom da je veliki broj zemalja kraljevskih bilo tada, su jednostavno shvatili da je to dobra priča, da je to dobra podloga za jednu zemlju koja hoće da pravilno razvija svoju mladež, odnosno svoju budućnost, ako ćemo ovako da pričamo. To je na kraju krajeva znao i naš kralj, kralj Petar I, koji je 1911. godine praktično bio, ne praktično, nego bio je prvi donator skautske organizacije. Ja sad ne znam tačno, ne mogu bez, znači, opet pozivanja na neku arhivu, ali to je bilo u rangu nekih 50-60 činovničkih plata u tom trenutku kada je organizacija krenula da radi. Osnivač, prvi predsednik organizacije na nacionalnom nivou tada je bio dr. Miloš Đipopović, koji je bio lekar, koji je bio do tada predsednik Udruženja Trezvene mladeži, tako da je kralj u tom pogledu imao puno poverenja u njega i u to što on radi.
Znači, i naša dinastija nije bila, da kažem, operisana od toga šta treba da radi za svoju decu i mladi. Ono što sam ja primetila, to već rekao, gde je nastala iz vrlo praktičnih razloga, a sledeća stvar, od samog starta izviđačka organizacija ili skautska, kako se naziva u svetu, ima edukativni karakter. Tako je, celokupni program je u tom cilju i napravljen, ali ljudi kada vide decu u uniforma sa maramama, uglavnom to vezuju za taj boravak u prirodi. Međutim, organizacija radi tokom cele godine, naši planovi su svi jednogodišnji, znači nema prekida, nema bilo čega. Mi smo jedna produžena ruka obrazovanja, jedno neformalno obrazovanje, to se, nažalost, kod nas u našoj zemlji veoma slabo vidi, slabo ceni, dok je to na nivou svetske organizacije i na nivou uopšte Ujedinjenih nacija veoma važna stvar je neformalno obrazovanje. To je jedno obrazovanje za život koje mi pružamo deci ili kako mi volimo da se šalimo stariji, mi ih učimo onome što ne mogu da nauče u školi ili u porodici. A to je šta, gospodine Petković? A to su veštine čijom primjenom će prebroditi mnoge teškoće u svom životu. Da se snalaze kao ljudi. Tako je, da se snađu kao ljudi, da budu pre svega dobri ljudi. Ja uvek kažem, kada neki roditelj razgovara sa nama šta mi pružamo organizaciji i tako dalje, deci, ja uvek kažem, kod nas on sigurno neće postati piksi ili sigurno neće postati divac, ali postaće dobar čovjek i postaće koristan član ove zajednice. Gospodine Petkoviću, kako se pravi dobar čovjek? Pa... Nije to lako? Pa nije. Nije, verujte, svi ovi volonteri koji rade u organizaciji, to mogu da vam na slikovit način objasne koliko je tu ljubavi, koliko je tu odricanja, koliko je tu, da kažem, zapostavljanje nekih drugih, čak i privatnih obaveza, da bi se odradio posao sa decom, sa mladima, sa starijima, na kraju krajeva. Mi smo organizacija od 7 godina, pa na gore, znači imamo ih i od 80 i kusur godina. Zanimljivo je da mladi kroz generacije, evo i dan danas, ne odustaju od izviđačke organizacije. Mnoge organizacije mladih su u ranijem periodu, da se ne prisjećamo sada, postojale pa nestajale, izviđači su ostajali. Pa jeste, to je ono što je ta odlika organizacije, to je to što je ta srž cele priče, jedno međusobno poštovanje, požrtvovanje, rad po tačno osmišljenom planu i programu i prevelika ljubav za to. Znači, bez tih činioca nema, kako mi volimo kažemo, nema dobre čorbe, znači mora to sve zajedno da bude, da bi se i posvetili radu organizaciji i da bi organizacija uspela. Kao što i sami kažete, bilo je organizacije, bilo organizacije koje su bile veoma dobre, bilo organizacije koje su bile veoma bogate, pa ih, nažalost, više nema ili ih ima u mnogo, mnogo, mnogo manjem obimu. Mi smo platili takođe svoju cenu kriza koje su pogađali našu zemlju. Desetkovali smo organizaciju konkretno u Nišu, imali smo 20 odreda, 20 odreda i dve samostalne čete. Danas imamo 10 odreda, što je veoma dobro za trenutnu situaciju. Mi težimo da taj broj povećamo. I da se vratim na početak vašeg pitanja, dobro je, sada su na sceni roditelji koji razumiju potrebu da dete bude određeno vreme uz kompjuter, ali i da određeno vreme provede sa svojim prijateljima, drugarima, u nečem što je zeleno, u nečem što je čisto, u nečem što je zdravo. Kako privlačite te mlade ljude? Šta radite? Pa ništa posebno, mi tu ne radimo, ne oblačimo se nešto posebno, kao što vidite, oblačimo se ovako. Najvažnija stvar u svemu tome je i saradnja sa roditeljima, pre svega, i saradnja sa školom, odnosno obrazovnom ustanovom sa kojom već radimo. Tu nema mnogo priče, tu ima samo rad. Znači, svaki naš predvodnik, vodnik ima konkretan plan, ima konkretna uputstva vezana za igru, za pesmu i za sve ostalo što
dete treba da u tom nekom uzrastu, obzirom da je naš program podeljen po uzrastima, to mogu da kasnije objasnim, znači sve konkretno razrađeno. Konkretan primer, recimo, imali smo skoro marta, u stvari, ove godine, imali smo savlađivanje programa veštine, to je poseban program za najmlađe članove, znači za poletarce i pčelice, koja se zove železničar. Znači, tokom godine mi smo imali, učili smo sa njima zajedno o oznakama na železnici, o službama, o nekim ustavno rečeno činovima, odnosno tim dužnostima koje ljudi obavljaju, i ostalo na kraju da se voze vozom, da vide šta to radi jedan mašinovođa, šta to radi jedan kondukter. I mislim da od sve deca koje su bile, samo jedno dete se je vozilo vozom pre toga. Samo jedno. Hoću da kažem da i na to morate misliti. Ja se sećam kad sam ja bio poletarac, to je bilo baš odavno, tada su nas moji predvodnici, znači, vodili na aerodrom Niški, i tada sam ušao u helikopter da vidim šta ima unutra i nikad više postao nisam imao priliku. Eto, to je samo poređenje radi. Pretpostavljam da ima i dece koja nisu videla mnoge domaće životinje, a imala priliku sa vama da ih vide, ali tako? Pa jeste, to je tačno. To je tačno, ali kažem opet, zahvaljujući i roditeljima i školi, to može da bude jedna dobra priča. Mene takođe zanima, kako uspevate da naučite decu da poštuju pravila? Današnja deca su razmažena. Neće da ustanu rano, neće ovo, neće ono, a ja pretpostavljam da kod vas sve to nema. Hoću, neću, nego mora. Pa nema, hoću, neću, kontrolisati veliki broj dece na jednom mestu, veliki broj članova, jel? I nemoguće bez discipline, znači tu mora da postoje pravila i pravila mora da se poštuju, počevši od nekog koji je u funkciji starešine te akcije ili odreda, do najmlađeg člana. Znači, ne može drugačije. Jednostavno, moram, imamo primjer da, recimo, nakon završenih naših šumskih škola, dođe majka pa kaže, šta ste vi njemu radili 20 dana? Ja se normalno uplašim, mislim, šta smo mi njemu mogli da radimo, kao i sva druga deca. Ja kažem, u kom smislu, gospođo? Ona kaže, pa on je počeo da namešta krevet kući. A o tome? Počeo da namešta kreveta, taj dečko je, recimo, imao 16-17 godina. Znači, to su dobri primjeri ove šta se desi kasnije. O tim stvarima upravo pričam, jer je lako naučiti neku lekciju, lako je naučiti takve stvari, ali to je zapravo pravljenje čoveka o kojem malo čas priča smo nas dvoje. Nije, da, i nije to deci teško, oni u početku to je, da ne kažem da pružaju otpor, ali im je to malo kao sad nezgodno, nikad to nisu radili, pa sad moraju da rade. Međutim, znate sami, kad to radi cela grupa, onda to se jednostavno sve pretopi u tačnu priču. Znači, kod nas to je dobra stvar da ono što ne valja samo otpadne. Znači, tako je napravljena zdrava celina koja funkcioniše godinama, da jednostavno ono što nije dobro pokuša, ali ode. Postoji još jedna dimenzija. Vi decu naučite da budu odgovorni, s obzirom da postoji nekakva hijerarhija, pa su neki odgovorni za neke druge, je li tako? Da, normalno svako je odgovoran i za članstvo koje vodi i za imovinu koja mu je poverena i uopšte za savlađivanje programa organizacije. Tako da imate kategorije koje savlađuju svoj program, imate starije, znači brđane i brđanke, koji su zaduženi da obezbede da naši članovi koji rade sa mlađima mogu da to sprovedu bez problema. Znači, svako za nekog i za nešto brine. I to je veoma bitno, inače ne bi to bilo dobro. Kako izgleda sa poletarcima i pčelicama koji su onako baš sićušni, a vi ih povedete negde i odvojite od roditelja, je li to teško? Nećete verovati, to je najlepše raditi s njima. Prvo, najmanji su, drugo, svi ti nestaščuci, da kažem, su bukvalno deči, i tu čujete sve i svašta, mislim, to su takvi biseri da je to nevjerovatno, ali mi, kažem, imamo obučene predvodnike koji rade sa njima, plus kada se radi o grupi u kojoj prevlađuju poletarci i pčelice, mi se trudimo da i dobar deo starih, znači nas brđane i brđanke, bude tu sa njima. I verujte, to je baš super. E sad, kad ovako pričamo, mi stvaramo sliku pred onima koji nas gledaju, izviđačima koji su
Svejedno ti neki koji odlaze u prirodu, deca se zabavljaju, uče ponešto. E, sada ćemo se vratiti opet na početak, na začaj izviđačke ili skautske organizacije uopšte u svetu. Vi ste samo spomenuli da je prvu izviđačku organizaciju napravio kralj. A boga mi, ona je kraljevska i dan danas, i da ne govorimo o tome kojih sve značajnih ljudi u njoj ima. Jeste u velikim i drugačije organizovanim zemljama taj odnos prema organizaciji. Koliko članova imate najpre, da to kažem? U svetu je, ja morao bi da se pozivam na ovu statistiku, to je najnoviji podatak sa svetske konferencije, 36.589.000, tako nešto, skauta je u celom svetu. Samo, ja mislim, u 4 ili 5 zemlje ne postoje izviđači. U svim zemljama u svetu, osim nekoliko zemalja. Ja sam imao prilike, imao sam čast u stvari da budem vođa delegacije koja je 2008. učestvovala na svetskoj konferenciji u Koreji. To je jedan neverovatan osjećaj vidjeti sve to. Imam utisak da je u svetu na neki način čast biti član skautske organizacije, biti skaut. Ja gledam i filmove, kad gledamo filmove bilo koje, stalno se spominju negde skauti, naravno u pozitivnom smislu. Da, pa imate u Americi da ćete prepostati predsednik ako ste oženjeni član skautske organizacije, nego ako ste, ne znam, završili 5 fakulteta, mislim, bilo kakva. Tako da, mislim, dobro, šalim se, ali tamo se to u principu veoma poštuje, kao što je kod nas bilo nekad, da, časna pionirska reč. Ali podaci koji govore o tome ko je sve od tih poznatih ljudi bio član organizacije, da ne spominjem da je počasni predsednik svetske organizacije švedski kralj Gustav, da je cela britanska kraljevska porodica, da su članovi organizacije, da ne spominjem ljude poput Bill Gatesa ili šta ja znam, još Rolling Stonesa i tako dalje na svetskom nivou, da su to sve članovi organizacije, imate par Nobelovaca. Podaci iz Amerike kažu da od 214 astronauta 142 su članovi organizacije. Tu ja negde vidih i tajnih agenata, boga mi, visok procent. Da, 85% FBI agenata su članovi ili su bili članovi svetske, odnosno skautske organizacije u Americi. Tu nije ništa strašno da znate da je i ovde 65% poslanika u Evropskom parlamentu bilo ili još uvek su članovi skautske organizacije. Znači, to su ljudi koji su nastavili da žive nekim svojim životom, takav je slučaj i kod nas, ali kod nas se oni nadalje više bave time da obezbede sebi i svoje porodice neku egzistenciju, nego da posete neko svoje staro društvo, pa možda pomognu, ne novčano, ne finansijski, da se ne razumemo pogrešno, ali recimo bilo kako, lekar može da pomoli da taj neki kurs prve pomoći organizuje za članove odrede i tako dalje. Znači, različiti su uslovi života da možemo mi baš da očekujemo sve to kao što je to u nekoj drugoj zemlji. Što se tiče tih kraljevskih familija, opet se vraćamo i na našu priliku i na naše vladare. Znači, kralj Petar je bio tu, kralj Aleksandar je bio najviši zaštitnik skautske organizacije Jugoslavije, a njegova deca, znači sva tri sina, kralj Petar II, Tomislav i Andrej su bili članovi organizacije. Ja nisam nešto ponio te slike da se vide. Tako da, kažem, i kod nas je to bio dobar običaj da vladar bude deo te priče. Kada govorimo o svetskoj skautskoj organizaciji ovakva kakva jeste, to mora da joj daje i nekakvu moć i mora da je taj skautski lobi u svetu jak. Jeste jak. Partneri skautske organizacije na svetskom nivou su i Ujedinjene nacije i Svetski olimpijski komitet i Svetski crveni krst i polumesec. Na svetskom nivou takođe postoji jedna asocijacija skauta poslanika, koji su poslanici u svojim zemljama, gde se pokušava da i na taj način se pomogne raznoraznim organizacijama, znači raznoraznim, kad kažem, i u manjim i u većim zemljama, da njihove vlasti, odnosno organi vlasti, sagledaju na pravi način organizaciju. To nije nikakav
lobi u nekom negativnom pogledu, to je samo obezbeđenje boljih, a opet kažem, normalnih uslova za rad jedne organizacije kao što je skautska. Koliko ljudi okupi jedan međunarodni, kako se to zove, skautski džembori koji se održava na nekoliko... U hiljadama, u desetinama hiljada. Ja nisam bio učesnik, ali naši drugari iz Niša jesu. To takođe kažu da je to prelep događaj i da je to jedno putovanje od kraja do kraja tabora koje traje, boga mi, dosta dugo. Zadnji je imao 30-40.000 učesnika. Zamislite, kad mi smo bili domaćini Smotre zvijača Srbije ovde u Nišu 2006. godine, mi smo imali 3.000 učesnika, zamislite kad imate 10 puta više i koliki vam prostor treba i kako vam organizacija, ujedno i podrška i države i lokalnih vlasti treba. Stigo smo do te teme, podrška lokalnih vlasti. Nisam teo to ovoj kontekstu. To sam htela da vas pitam. Bez obzira na značaj izviđačke organizacije na našim prostorima i nikada niko nije sporio, čak i pojedini ljudi iz vlasti znaju da kažu to je organizacija koja je zaista zadržala nešto izvorno, koja je pozitivna, uvek bila u svakom pogledu, a opet nijedna vlast se nešto nije pretrgla da vam pomogne. Pa to je tačno, mislim da ste dali dobru dijagnozu, da nema potrebe. Dobar sam doktor. Tako je, da nema potrebe da ja to nešto posebno obrazlažem ili da bilo koju vlast od ove trenutno pa unazad spominjem, ističem, spuštam ili tako dalje. Mislim da nikad nije bilo, ako mogu tako da kažem, dobre volje da se na pravi način sagleda rad organizacije, bez obzira što Savez izviđača svakoj vlasti svake godine, jednom godišnje pošalje jedan štos materijala gde piše sve i kako ćemo raditi akciju i ko će biti tu i koliko sve to košta i kako to treba uraditi i kakva nam je pomoć potrebna, ali očigledno da nema, opet ponavljam, volje da se na pravi način uđe u srž. Ja verujem da trenutno u Nišu ima mali milion tih organizacija i verujem da svaka od njih, tražići mesto pod suncem, traži pare, muči te ljude koji su organi vlasti, ali vlasti upravo tu zbog toga da izmeri na pravi način, raspodeli ono što ima. Mi ne tražimo ništa više nego što treba da se da. I ja sam i ranije pojedincima u pojedinim vlastima govorio, ja ne želim da niko iz ove organizacije naše napiše vam dopis sa nekim zahtevom koji će biti petoduplo uvećan da biste vi nama dali pola. Mi učimo decu da ne lažu, prema tome i mi ne lažemo. Kad se pročitate to 185.228, to je stvarno toliko. I to može da se proveri. To je stvarno toliko. A zašto bi pisali 500 pa da nam date pola? Mislim, nema svrhe, opet se vraćam na to. Mi ne učimo decu da lažu, znači mi ne lažemo. Koliko ste recimo napora uložili kada ste pravili te susrete ili kako rekao ste kada je bilo 3000 ljudi? Smotra. Koliko ste napora uložili da dođete, ali vam pomogao neko tada? Tad je bilo baš naporno, moram da kažem, ne bi da spominjem imena, nije lepo, ali bilo je prilično teško najpred dovesti taj broj ljudi, dalje sve to organizovati. Tu smo strašnu podršku imali u našim gradskim preduzećima, u gradskim kućama i to moram da kažem da je to bilo, jednostavno bilo je lepo sarađivati. Na koje preduzeće mislite? Mislim konkretno na vodovod, na javna gradska preduzeća, to je kažem, javna medijana, elektrodistribucija, isto, znači jedna perfektna saradnja. Opet kažem, to su ljudi koji imaju srca, ti koji su bili sa nama, mislim, koji su nam delegirani od strane njihovih direktora, je li tako? Bilo je to veoma, veoma lepo. Mesto je bilo fantastično, to je bio Spomen park Bubanj. Mesto je bilo fantastično i žao mi je što nakon toga nismo nastavili ono što smo mi predlagali. Nama su Englezi bili spremni da finansiraju jedan dom izviđača na Bubnju. Međutim, mi nismo sa gradskim vlastima našli zajednički jezik, da nam se jedno parče zemljišta prebaci na naše ime. A baveći se pripremom te smotre, sam video da je velika teritorija uzurpirana od Spomen parka Bubnja.
i to će sada kroz ovu legalizaciju se jednostavno pokloniti ljudima. A mi smo tražili da se to legalno uradi, znači, jer Englez neće da plati nešto što nije, što ne glasi na vas. Znači, bilo je potrebno samo zemljište? Samo zemljište. Samo zemljište, mislim da bi tu bi one bile komunalne te taksi, to bi rešili. Englezi su hteli da plate sve ostalo, ali su oni to radili sa jednom zemljom u Africi. Oni nisu ni videli kako taj dom izgleda, samo su im slike poslali, nisu oni ne išli da gledaju to. Znači, ako nas su došli, bili su iznenađeni najpred da je mesto za održavanje smotre tako blizu centru grada, a šuma je. I eto kažem, nažalost nismo nastavili tu priču, jer Bubanj opet, skoro smo bili gore sa predsednikom i većnicima iz gradske opštine Palilula, pravili smo akciju i zatekli smo da su oni, kako se zove, Letnjikovci, jedan upaljen, drugi srušen. To, mislim, ničemu to ne vodi. Kažem opet, da zaključim što bi se reklo, što se tiče te smotre, trebalo je puno volje, puno energije. Ja sam imao fantastične saradnike odavde iz Niša, znači, i dvoje iz Beograda, dvojicu, tačnije. Trebalo je puno toga da se uradi, da se puno ti kontakti neguju i nije neskorno da kažem da je ta smotra postavila jedan standard koje, nažalost, dve smotre posle nje srpske nisu mogle da dostignu. Nisu mogli da stignu ni u broju ljudi, ni u načinu ishrane, ni u smeštaju i tako dalje. Znači, mora malo da, kažem opet, nije neskromno, ali tako je, to je istina da je tako. Ste zaokružili priču sa Englezima, šta bi to vama značilo? Mislim na dom. Pa značilo bi puno, mislim, verujte, mi smo veliki, veliki savez, velika organizacija, to su Englezi veoma dobro snimili, boravili su oni i pre i posle smotre kod nas ovde. Bilo bi dobro da imamo, mi nismo hteli da taj dom bude predimenzioniran, nama ne treba hotel, nama je trebao dom sa nekih 50-ak ležajeva, da možemo održati neki seminar izviđački, da možemo, kad radimo akciju, da imamo sobstvenu kuhinju, zašto bi išli negde da spremamo van grada ili da nekome plaćamo ovako, najbolje platite kuvara, pa vam on to lepo sve, ili mi sami to skuvamo ako je manja grupica i to, međutim, eto, nije bilo volje, nije bilo, možda je bilo volje, nije bilo želje, znanja, ne znam ja da se to sagleda, a dom je trebao da bude deo ambijenta, on nije trebao da izgleda kao da je kosmički brod sišao na Bubanj, nego je trebao da bude baš u ambijentu, drvo, tako dalje. Pravi izviđači, gospodine Petkoviću, i u svakodnevnom životu vi stalno nailazite na prepreke i stalno morate da preskačete prepreke. Kako trajete, a da se ne umorite? Pa izgleda da su te prepreke u stvari doping, da se traje. Šalim se, kažem opet, raditi s decom i sa mladima je nešto najlepše. Mi to i radimo. Znati da će neko od njih postati pre svega dobar čovjek, to je najbitnije, je nešto najlepše, kao i kad to radite sa sobstvenom decom, znači svako želi da mu dete bude nešto bolje od njega, tako i mi danas imamo mnogo, mnogo tih članova koji, eto, sete se, dođu, posete neku od akcije i tako dalje. Ima li među važnim ljudima, našim ovde, u Srbiji, u Nišu, tih koji su bili izviđači? Pa ima, ja ne znam da ne preskočim nekog, ali... A što oni ne pomognu nešto? Pa, šta ja znam, to su kod nas ovde, niko ne može tu da vam pomogne posebno novčano, ali su tu kad nam treba. Ja sam ponosan na ove Nišlije naše koji su članovi te organizacije, i Neša Galija, Gali Kerber i Riki, i da ne zaboravim Lutujuća srca, kompletna, tako. Bio nam je izviđač i jedan od gradonačelnika, je tako? Jeste, to je bilo, prethodni gradonačelnik je bio član organizacije, mi nismo tu nešto mnogo bili u boljem položaju zato što je on bio gradonačelnik, ali opet, eto, možda je imao više sluha da
da kažem, ustavno preko reda stignemo do njega kad nas je nešto mučilo. I vi ste dugo u izviđačima. Koliko ste vi godine u izviđačima? Pa, ja sam član organizacije od oktobra 71. I šta nameravate, gospodine Petkoviću? Ne odustajete, oblačite ovu uniformu, idete sa vašim izviđačima, petljate se i dalje sa tom sitnom decom, neumorno. Ne dosadi li vam? Pa ne znam, do penzije neće, a posle penzije... Opet neće. Zagrabimo onako debelo kroz penziju, vidjet ću. Ja se nadam da neće. Ne možete to ne možete da tek tako ostavite. Ja gledam i ljude koji su puno stariji od mene i hvala Bogu, pojedini su još živi. Ja gledam njih, eto, ne mogu ni iz kuće da izađu, ali krenu telefon da pitaju šta ima novo, da li je organizovan ponovo marš Dragom logoraša, da nismo tu možda prekinuli neku tradiciju, da li je gradska smotra bila u maju ili ćemo da je pomerimo za jun, znači da li je gradski više boj orijentacioni bio organizovan na vreme, sve se to. Mislim, hoću da kažem kolike volje je u njima, bez obzira što ne mogu da izađu iz kuće, ali mogu da telefoniraju. Imaju li izviđači i izviđačke snove? Uf, ima ih sigurno, ima ih sigurno, i svi su vezani za dalje taj, da kažem, napredak naše organizacije. To hoću da vas pitam, čovek ima pravo da sanja ako ne može da uradi to što sanja i ako ne može da se ostvari to što je zamislio. Šta biste vi voleli? Pa evo ja da vam kažem kako je to meni jedan moj prijatelj rekao svoje vremeno, ja kad sam postao srećan gradskog saveza, san mi je bio i pre toga mi je bio da po prvi put dovedem jednu smotru izviđača Srbije ovde u Niš. Ostvario si san? Jeste, to mi je taj prijatelj rekao, samo onaj ko sanja može da ispuni nešto. To sam teo da kažem, tako da se nadam da će i ovi snovi koje sanjamo, da će biti ispunjeni. Ovo je samo delić priče o izviđačima. Želeli smo da podsjetimo da postoje i u našem gradu. Vidimo ih kada naprave neku akciju, smotru, pomognu da se čisti neki deo grada. Primetimo povremeno neke mlade ljude u izviđačkoj uniformi sa maramom oko vrata, prokomentarišemo ponekad, baš su slatki i produžimo. Nažalost, tako na njih gledaju i gradske strukture. Malo ko pruži ruku da im pomogne, mislim finansijski. A kada neku pomoć i dobiju, ona stigne posle mnogo molbi, obijanja pragova i objašnjavanja gde će i kako biti potrošene pare. Pare doduše nedostaju gradu, to svi znamo, a kada nedostaju, onda se pametno i racionalno troše. Barem se tako radi u domaćinskim porodicama. I u njihovoj raspodeli daje se onima koji su zaslužili, koji nešto iza sebe ostavljaju, na dobrobit pojedinca i celog društva. Brojne su nevladine organizacije u koje spadaju i izviđači, koje se trude da rade pozitivne i dobre stvari za zajednicu. Ako mi neko kaže koja je urađena stvar vrednija od formiranja zdrave ličnosti u ovom našem po vrednostima trenutno nakaradnom društvu, ja se predajem i ovoga časa prestajem da pristrasno, što novinarima nije dopušteno, veličam ulogu izviđačke organizacije u društvu.